Sve za kisele krastavce. I realize now I was a sap to leave my shack in Cumberland Gap. And if I die on Clingman Stone, be sure you ship my guitar home. Kako si ti nekada bio hrabar, Tajo? Imam utisak da si bio strašno slavan i omiljen, a? Može biti, može biti. Odlično letiš, ali ti je sletanje prilično bedno, Buljko. Došao sam da vam javim da general ima bure puno kiselih krastavaca u radnji. Kiseli krastavci. Najživce od lepote pri samom pomenu. Ovi su najbolji koje je do sada imao. Pa šta čekamo? Zdravo, momci! Dobar dan, generale. Dobar dan, Čiko. Došli smo malo da se ogrejemo. A što ste onda zavukli nos u bure s krastavcima? Pa ništa, samo sam hteo da vidim kakvi su. Nećete imati ništa protiv ako ih samo omirišemo, zar ne? Imam bolji predlog. Daću svakome po jedan krastavac ako mi donesete robu sa železničke stanice. To je mnogo teško. Mene nešto u posljednje vreme užasno bole kršta. Pa, Dobro, rećemo robi. Kako ćemo? Toga ima strašno mnogo. Ne brini, pozvat ćemo medu Boleta da nam pomogne. Polako, Bole. Dugačak je put u generalove radnje. Uostalom, ja sam uvek zato da se posao što lakše obavi. Kad bismo imali na nečemu da je prenesemo? Jel' šta kažete na onu staru dresinu, Moguće, vrlo moguće. Neću nikakve probleme. Možeš li sve zajedno da podigneš? Naravno, mile. Ima samo oko 3 tone. I realize now I was a sap to leave my shack in Cumberland Gap. And if I die on Clingman Stone, be sure you ship my guitar home. Ide neki voz. Biće dobro, brže, Bole, brže. Ajde, pazi, brže. Ja bih volio kad bi mogao brže. Teško nama. Zaustavite voz. Kočnica, povuci uže. Jedva sam preživeo ovo. Težak je život na železnici. Ja se slažem. Idemo. Pomagaj, Micko. Pomažem. Baš smo se namučili s ovim. Ljubav prema krastavcima mi daje snagu. Penjite se. Znao sam da će biti tako. Šta je sad? Dresina nema kočnicu. Kako nema kočnicu? Nema kočnicu. Nema kočnicu. Udarit ćemo pravo u generalovu radnju. Teško nama, šta ćemo sad? General će nam zameriti. I neće nam dati krastavce. Ovo je najbrža dostava koju sam video i zato ću vam dati celu gomilu krastavaca da ih među sobom podelite. Lepo podelite. Sad pazi ovako, jedan Boletu, jedan meni, jedan Micku, jedan meni, jedan Buljku, jedan meni, onda jedan Boletu, jedan meni. Jeste da ne znam matematiku, ali mi se nekako čini da Mile greši, mora da ima keca u školi.